Dobar dan. Dobar dan. Ja se izvinjavam, za stolom ste na ručku. Kako je hrana? Fantastično. Fantastično. Odakle ste promorali? Ja sam iz Niša. O, da. Imamo i mi tako sličnu kuhinju, ali ovo je već nešto posebno, mogu da kažem. Oduševljena sam uopšte i gradom, i nisam odavna bila u Pirotu, i gradom, i ovim muzejem, i uopšte ova Nišanska dolina u kompleksu u kome smo smešteni je fantastičan. Mislim, Piroćanci ala vera imaju. Mi Piroćanci volimo da nas neko hvali. Ne znam šta volite, ali ovo je za pohvalu. Ovo je za pohvalu i hrana je stvarno fantastična. Da, to je već poznato i Niška i Leskovačka. Samo mi recite kako se zovete. Zove se Perko i Svetlana. Šta ćete urezati u svojoj glavi? Šta vam je ostavilo najznačajniji utisak? Da li ova zgrada, da li manastiri, ne znam šta ste još videli? Pa prvo Poganovo. Kej, Nišava. Poganovo, a potom ova zgrada ovde, ova starina, ovo što... Ne znam, kad ste bili... Uopšte je fantastičan. Kad ste bili poslednji put ovde? Dosta davno sam bila. Pirot se razvija? Očigledno, ja sam bila pre jedno 15-16 godina ovde. Ja imam običaj da kažem da smo bolji od vas. Pa sad... Rivalitet je veliki. Tu je... Pogledajte Zorana, to je moj drug iz ulice, mi smo odrasli zajedno. Moj drug s fakulteta. Mi nismo odrasli, ali smo studirali zajedno, družili se i... Kad je u sportu nešto, ja kažem, ne volim ni u klikerima da gubimo od Nišlija. A ovako napredujemo, mi imamo Tigar Tires, ne znam šta ćete vi da... Mi? A, pa kod nas došao Johnson, pa onda elektronik, pa... Da, šalimo se malo, ali... Treba sve da se razvije. Ne, to se šalimo. Nažalost, industrija nam je uništena. Da, da vam se ne ohladi hrana. Hvala.